Milica Đorđević, učenica tehničke škole, to je đak generacije tehničke škole. Milice, kako nakon sad svih obaveza koje si imala u poslednjih 2-3 meseca, kako se sad kad je sve prošlo osjećaš? Pa, ne znam, nekako mi je malo čudno, jer u početku je bilo dosta obaveza i oko primanja svih tih nagrada, ali eto sad se onako trudim da se opustim i spremim. Završen je upis na fakultete, pretpostavljam da si upisala to što si želela. Pa, naravno. Šta si upisala? Elektronsku. Super. Kakva je bila tvoja reakcija kada su te pozvali i rekli da ćeš da budeš na billboardu u centru grada? Pa, nisu me baš pozvali, niti sam... Čula sam neke priče, ali zapravo su mi krenuli drugari da mi šalju slike billboarda na društvenim mrežama i onda, ne znam, stvarno lepi osjećaj bio, stvarno je lepa ideja i svaka čast ljudima koji su se setili ovog toga. Sada kad sa neke distance pogledaš na svoje školovanje, da li je vredelo to sve odricanje slobodnog vremena i druženja sa prijateljima ponekad za taj rad dodatni koji si uložila? Pa, po meni iskreno je vredelo, od uvek sam htjela da što više napredujem u školi i na takmičenjima da postižem što bolje rezultate, a vremena sam uvek našla i za prijatelje, tako da nije to nešto sad... Kako si provodila to slobodno vreme? Pa, uglavnom je to izlaženje u neke šetnje ili ako sam previše umorna, onda neke gledanje nekih serija i tako. Koje su neke uspomene koje ćeš poneti iz svoje škole? Pa, ne znam, meni su nekako takmičenja najlepši deo svega toga. Na nekim takmičenjima smo imali prilike da ostanemo 2-3 dana i onda druženje sa tim đacima iz drugih škola koji imaju iste interesovanja kao ja, to mi je nešto bilo najlepše. Koja bi bila tvoja poruka đacima osnovnih i srednjih škola? Sad u nekom trenutku ne izgleda da će baš to što rade nekad u životu da im znači, uvek se trud isplati, uvek neko zna da prepozna taj trud i uvek će to neko da vas nagradi za to.